Osim redovne nastave koja se organizuje putem televizije i interneta, online nastavu organizuju privatne škole za učenje stranih jezika. Cilj je da deca održe kontinuitet u učenju i završe predviđeni program. Gordana Manojlović iz centra za strane jezike Logos kaže da su preuzeli odgovarajuće aplikacije i deca su se brzo prilagodila novom vidu nastave. Najprije su nam se pridružili naši stariji učenici kojima je ovo kažemo A, koji su baš onako bliski sa novim tehnologijama, pa smo vodili sve ove mlađe-mlađe uzraste. Jedino koji nisu krenuli su prečkolarci i prvaci kojima je možda ovo još uvek strano i nešto novo. Tako da evo većina dece prati nastavu, platforma je zgodna, virtualna učionica je u pitanju, možemo da delimo sve sadržaje, sve prezentacije, sva slušanja, sve materijale za rad, jednom reču, ne gubimo ništa od normalne nastave. Dodaje da su trenutno na internet platformama dostupni brojni materijali iz ove oblasti koji su zbog vanrednog stanja besplatni. Deca ih mogu koristiti za vežbanje. Imamo plan, imamo kao i državne škole, naravno naš plan, imamo ispitne grupe koje se spremaju za Cambridge ispite, Ovaj i bitno mi je zbog kontinuitete nastave, znači da se ne bi to pro, prolongiralo za sledeću školsku godinu, da u jednostavno deca su slobodna ovaj manje više, tako da mislim da za sada to ide kako treba. Online nastavu centra Logos prate učenici od 3. do 8. razreda osnovnih škola i srednjoškolci. Podeljeni su u grupe po uzrastu i redovno prate online nastavu.